Dobrodošli u Bakinu kuhinju. Danas primamo somune na baki način iz Bakine kuhinje. Kako to baka sprema, ostanite. Ja, dragi, ovo je kanal Bakine kuhinje. Svi oni koji me prvi put gledaju, dobrodošli. Svi oni koji su stalno sa bakom, ljubim vas baka odavde do neba. Ništa teško, jako jednostavno ako se želite da sami napravite one prave ispekare, evo to će vam baka pokazati. Sipate malo vode mlake i unutra stavite 30 g kvasa. Znači, jako izbrojite fino i jednu kašicu šećera. To postoji 1-2 minuta, dodate ostatak vode i onda stavljate 1-2-3 kašike ulja i brašno. Znači, brašno, dodate malo brašna, pa odozvu soli. E, kad ste fino posolili, napravite onako malo mekše testo, ne mnogo tvrdo. Kad ga lijepo izradite da bude fino onako glatko, ostavite da malo porasti. Sad je bar toplo, to će vam porasti za 10 minuta. Kad nam je testo poraslo, podelit ćemo ga na ovo, dva, možda, ja mislim da će moći 4, te tu jednake. Sada ćemo ih ostaviti malo, još 1/10 minuta i pokrijemo. Da nam se ne suši, 1/10 minuta neka malo samo postoji.
sad ih opet ostavljamo jedno 5-6 minuta. Rednu uključujemo na 250 stepeni i stavit ćemo ih da se peku jedno 20 minuta. Evo, idemo sad u rednu na 250 stepeni. Znači, one moraju ići u jako vrelu rednu da bi se naglo podigli. A poslije toga možete malo i smanjiti. Jedno 20 minuta, do 25, ali vidjet ću, ja ću ih već nadgledati sa 15 minuta. Evo je somunina baki način, iz bakine kuhinje, ne iz bosanske, ne iz sarajevske. Moraju biti ovako baš lagani. Znači, zaista moraju biti lagani. Pekli su se 15 minuta. Nešto malo iznad 15 minuta. Znači, išli su na 250, pa sam onda i poslije jedno 5 minuta smanjila na 200. I evo ih. Možda su trebali, moji su somuni malo dunduše, ne trebaju baš toliko narasti, ali opet fino izgledaju. Vrlo je bitno da su se fino ispekli. Znači da su zaista lagani. Ostavit ćemo malo da se prohlade, pa sad ja sam ispekla somune, a vi ispecite ćevape i sve ostalo, pa unutra fino i pogledajte kako su to, kako je to samo dobro. Obožavam ih. Možda će neko reći da to nije to, ali ja kažem to je bakino i prema tome ja tako to spremam. E sad, oni u Bosni je verovatno možda malo drugačije. Oni su ipak majstori za svoju kuhinju. Pozdravljam sve one koji iz Bosne, sve one koji prate Bakin kanal. Idemo malo, neka se malo prohlade, pa ćemo onda izvršiti odjevu i sve ono što ide uz ovakav recept. Eto, to sad malo izbliza. Normalno kad koristite, lepo krpom se fino obriše u brašno sve, skine se. Evo, dragi moji, naš današnji recept je gotov. Znači, naši fini, mekani, kao duša, lagani somuni, evo su na stolu. Probajte, napravite ovako i bit ćete zaista oduševljeni. Kažem, ja sam napravila somune, a vi ono ostalo. Ako vam se recept dopao, šaljite mi i dalje vaše sličice i sve ono što pravite na Facebook stranicu Bakina kuhnja domaći video recepti. Znači, to je Bakina stranica, poznaćete po onoj sličici sa onim srcem gdje piše Bakina kuhinja. I vidjet ćete kad otvorite, ima onaj video Bakin gdje baka kaže dobrodošli na Bakinu stranicu ili Bakinu kuhinju, već ne znam kako sam to već i snimila. Prijavite se na Bakin kanal. Imate ispod samog videa, svi vi koji idete telefonom, znači kliknite ono prijavi me ili subscribe ili već kako piše i aktivirajte ono malo zvonce da vas obavesti da sutra ujutru već znate kad izađe Bakin recept. Bakina kuhinja objavljuje svako jutro nov recept od 7 do 8. Znači, to je tu, nema šta, jedino da se nešto desi pa ovako, baka bolesna ili nešto, eto tako, iskrsne neki problemčić. Družite se dalje na Bakinom kanalu, družite se kao i do sada, volim vas puno zaista kad pišete jedan drugome i delite osmehe i delite divnu pozitivnu energiju, širite kanalom, to je zaista sjajno. Baka će i dalje da čita vaše komentare i da šalje vama srculenca crvena kao znak da sam vaš recept pročitala. Nemojte očekivati da stalno odgovaram na vaše komentare, odgovorit ću samo na one koje su
a zaista hitne, svi one koga primetim da je prvi put na kanalu i kaže ja sam evo sad prvi put, obavezno ću pozdraviti i molim i sve ostale da, sve oni koji dođu prvi put, da obavezno pozdrave našeg ovoga člana. Eto, to bi bilo sve za danas. Baka vas puno pozdravlja i Dejka. Dejka je tamo negdje napolju, ne znam šta tumara po ovoj vrućini. Čujemo se već sutra ujutru, ljubimo vas odavde do neba, do zvezda i zna se, dragi moji, do Boga. Budite mi srećni, zdravi i veseli. Čujemo se već sutra ujutru sa novim receptom i sa nekim novim iznenađenjem.